Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo da igramo Slitheriju i nazvat ćemo se, kao što se ja zovem, Markiz Games. Tako da idemo da izaberemo skin. Uzet ćemo Jelija i imat ću vremena za ovaj klip. Krećemo. Ma ne bre, moram zaginuti sad namerno. Ne mogu da se fokusim na ovu komandu dok igram. Ja volim klasično. Znači, izvinjam se, budem čutao. A ne mogu da... Dobro, nije zabralo. Ne! Kako tako hoći? Uzeo sam i moram ubiti, ne ovog, grupa baterija, inače 7 sati i 39 minuta. Tako da igrat ću još samo jedno. I probat ću ono što svi youtuberi što snimaju Slitheriju, ono što rade, što izazaju. Kao vrtiš se i uvijek želi da te okruži gdje mu pogledaš. Sad. Bilo blizu, ovo moramo biti. Žao mi je, brate, ali... To nisi mi ni bio, brate, ali šta ti? Crveni mora završiti u mojim ustima, znači trenutno su 58. Pokušat ću da budem na top 10 listi. Ajde. Neću se ja valjda zakucati unuć. Hvala ti. Puno trenutno, nisam više 38, nak smo 2, evo ga moj buraz. Gdje si bi... Pa da li je ovo moguće? Sin me je ubio, ne mogu da gledam, a igrat ću još jednom i to je to. Ajde bre, tako da to je bilo sve za danas, nadam se da ste uživali u ovom klipu, vidimo se vrlo uskoro. I nadam se da ste me čuli u ovom klipu, zašto mi su mi pisali, zašto mi je pisao bratu pipi, ne čuješ se, tako da nadam se da smanjit ću muziku u ovom klipu i nadam se da sam se jasno čuo. Pozdrav!